U moru današnjih zvezda Slađana Milošević je ostala jedna i jedina i ne želi da se nakon njenog imena uopšte nađe prefiks zvezda. Ja sam rekla da sam ja prva antizvezda kod nas. Zato što jednostavno takva zvezda ne želim da budem. Od samog početka trudila se da bude inovativna na svim poljima, pa i novi singl nešto sa čim želi da pomeri granice muzike na ovim prostorima. Pa, od uvek je tako bilo. Neće, jednostavno ljudi ne žele da rade ove stvari koje ne mogu da prodaju. Onda trguju sa svim i svačim. Da vam kažem, sve je napravljeno tako da bude roba na tržištu. Tu nemate autentičnosti neke posebne, niti imate nekog truda da se napravi neki zaista ozbiljan pomak u muzici. Ako imate nešto novo, to novo treba da liči na nešto što je već izašlo, što se već pojavilo, što je već pokazalo da je profitabilno i vi se stalno vrtite u krugu. Vi ako čujete sada kompozicije, pesme koje su snimljene pre 20 godina, one su iste kao ove koje su danas snimljene. Možda je malo aranžman promenjen, možda ima malo regija, možda ima malo, ne znam, hispanik muziki, arapski, ovoga, onoga, ali to je sve isto. Nakon pesme Simpatija, svi su je gledali, a manje slušali zbog kostima u kojem se tada pojavila. Ja sam se okuražila da se obučem u baletski kostim, zamislite, molim vas. Baletski kostim sa debelim čarapama i sa najobičnijim kostimom koji se nosi inače na sceni. Ništa posebno. Sa čizmama koje su do duše jedino bile duboke, pa to je možda izgledalo neverovatno, ali to je toliko o tome pričano, toliko pisano. Toliko su hteli da me svrstaju u kategoriju žena za zabavu, na neki način, kao što su danas sve ove druge. Danas su žene za zabavu na estradi. To je pretvoreno u nešto, ja to zaista ne mogu da opišem. Podseća me na konkubine, podseća me na hetere u Grčkoj i podseća me na egipatski dvor, gde su žene koje su bile čak i na dvoru morale da budu žene za zadovoljstvo. I to je tragično. Mislim da mi nastavljamo tu tradiciju kao žene danas, u 21. veku. To je zaista po meni sramno za ženu. Pesma Seksi dama bila je način da pokaže da je više od seks simbola kraja 70-ih. Namerno sam pobegla od tog imidža jer ja sam muzičar. Ja sam ozbiljan muzičar koji je ozbiljno studirao više škola. Završio koleđ, završio Correspondence Berkeley, MIT u Los Angelesu. Ja sam ozbiljan muzičar, sviram razne instrumente, poznajem harmoniju jako dobro, i klasičnu, i džez, i rock, naravno. I za mene to nije to za mene. Reč estrada ne postoji u njenom rečniku, jer se trudila da ima svoj stil, pa je pojam show business nešto što je njoj mnogo bliže. To je za neki drugi kojima je to jedino što imaju u životu. Znači, pored njihovog hirurga, pored njihovog dizajnera, ne ovakvog dizajnera kao što je gospodin Žakula ovde, nego pored njihovog dizajnera, to je butika iz koga se oblače, pored nekoga koji im je, ne znam, napravio pesmu, pa su one slušale tu pesmu dok su kuvale ručak ili šta su radile, neko im je napravio tekst misleći da to liči na njihovu ličnost. Oni su u tome učestvovali kao da su bez svesti. Za mene je to sve strašno, ja to ne mogu da shvatim. Pošto, posebno zbog toga što sam živjela na zapadu gde se maltene ne cene više ljudi koji su samo izvođači. Vi morate da imate sopstveni muzički stil i izraz, sopstvenu muziku, kompoziciju, da znate u stvari ko ste, šta ste i da to što jeste prikažete kroz svoju umetnost. Iako smo mislili da je porno era u spotovima iza nas, Slađana se ne slaže sa time. Mi smo jedno pohlepno, globalno pohlepno društvo koje želi da zaradi. I pošto
Imamo sve te ljude koji su u muzičkoj industriji, koji su biznismeni, koji korporacije velike, koji žele pare. Njih ne interesuje, oni će praviti i porno muziku ako treba. Sad imamo porno spotove koji se prodaju širom, recimo, zemalja istoka, dalekog istoka. Samo da, jo, dobro. Zemalja dalekog istoka gde je jednostavno, pošto je tamo zabranjen internet, zabranjeni su ovi sadržaji koji ovde možemo da gledamo, nažalost, kažem nažalost, onda oni proizvode za to tržište posebne spotove koji u stvari više liče na neki, ne znam, porno film, erotski film, nego što liče na muziku. Logično pitanje je šta više i dokle će se Slađana truditi da bude drugačija. Doživotno. Doživotno, progonit ću vas i sa onog sveta.